I posljednji ljudi, dobrodošli u novu epizodu na našem kanalu. Vi gledate četvrtu epizodu Spins.io. U prošloj epizodi smo malo igrali i ušli smo u top 15, ali nismo u top 10. Nadam da će se danas to promijeniti. Kao što vidite, koristimo skin koji smo kupili u drugoj epizodi. I dalje sam 5. ili 6. level. Slabo ovo igram posle snimanja. Sada vidim na ovom serveru i nisu toliko dobri igrači. Onda ćemo pokušati ući u top 10. Sada samo kupimo poene, nećemo ubijati nikoga jer smo još slabi. Okej, dalje niko. On je malo prejak. Okej, ovdje je sad bilo gore gužva, tako da begam ja odatle. Ovdje se neko pobio. Ne bi ja da mi se toliko približavam baš. Ovo je, i on je prejak. 17. smo, dobro, nije tako loš. Ubili smo lika. Što je super. Begaj do lika, begaj. Okej, prvi ima 9000. Ne. Dobro. Nadam se da se dobro čujem. Pošto ne mogu bolje od ovoga. Okej, evo lika. Sad ćemo da gubijemo. I to. Dobro, udali smo ga jednom, to je dovoljno. No, ne mogu stići. Evo ga. I dalje nije mrtav. Ali dobro, baci nam je dosta ovih pojena. Sad ćemo to pokupiti i 16. A 15. Izgleda nećemo. 15. Ne mogu da ga vijam. Dobri. Evo kila. Šta pojena. Idemo sad u napad. Veliki je dobar. Evo lika. Ovog moram da ubijemo. Dobro, jedno smo ga udarili. Idemo drugi put. Tako je. Sad to pokupimo. 16. smo. Ne. Dobro, pobjegli smo do lika. I dalje smo 16. Ali ovo moguće, dalje smo 16. Ne! Dobro je. Idemo dalje. Može. Jao, kako se izmako sad. Ubelika. Dobre. Trinaesti, ne. I umrli smo. Dobro, idemo još jednom. Okej, evo nas. U posljednjoj rundi. Bili smo 13. ili 12. U svakoj epizodi budemo tako 13. ili 12.
to? Ne, kako? Dobro, ima još jedno. Da ne bude baš toliko kratak video. Da. Pa da. Mislim, nemam šta reći. Sad smo ovdje ovako na kraju. Tu nema nikog, možemo na miru da sakupljamo. Op. Aje, mirno. Jako je mirno. Dobro je, živi smo. Kupi. Pegaj sad odavde. Idemo gore. Za malo da umrem. Ne. Da, to je sve. I to je bilo to za ovaj video. Nadam se svidjelo, lajkujte, šerujte, subscribeujte. Ako želite još, a mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav!